Pozdrav drugari, za sve one koji ne znaju, moje ime je Milica i ja sam do sada bila vaša voditeljka ATV podcasta, a ovom prilikom želim da predstavim i novi projekat. To je edukativni segment našeg kanala koji se zove Ajde reši bratu. Dakle, svoj našoj ATV braći ćemo rešavati sve nedoumice, obzirom na to da smo iz emisije u emisiju imali dosta upita i različitih pitanja. Potrudit ćemo se da uz pomoć i naših drugova, mehaničara, vozača ili uopšte ljubitelja ATV off-road sporta damo što tačnije odgovore na sva vaša pitanja. I ukoliko budete imali nekih dodatnih pitanja, nekih predloga, nedoumica, možete uvek da nas kontaktirate putem našeg Instagram, Facebook, TikTok profila, možete da komentarišete naše YouTube snimke. Družit ćemo se svakog ponedeljka i srede i potrudite se da budete u toku sa sadržajem, obzirom na to da ćemo imati vama zanimljive kvizove i da ćemo dodeljivati nagrade. I ono što je vrlo važno i što ja uvek kažem, a to je da nema glupih pitanja. Tako da ne ustručavajte se da nas kontaktirate, gore u dnu videa ćete pronaći našu email adresu, tako da možete slobodno da nam pišete i na mail ukoliko imate neku ideju ili neku sugestiju. Dakle, čekamo vas na svim našim društvenim mrežama i u komentarima i nadamo se da će ih biti u velikom broju, bar približno onom koliko je bilo upita. Veliki pozdrav!